Dobar dan, braćo i sestre, dobrodošli u moj 11. video. Hristos se vaskrese, sve najbolje. Obično svi kažu Hristos se rodi, znaš ono ko klinci kad smo bili pa kad domaš. Ajmo, sve najbolje. Ša ima burac, ša se radi burac. Ša ima burac, ša se radi burac. Kakav si, kakav si, kakav si. Kakav si, kakav si. Gari, Uskrs, dobra priča skroz, pogotovo kad si klinac, znači jeli smo šlepere jaja, istovari ga teča u rikverc, razumeš, na kip, tit, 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 izbaci nam tamo šleper jaja ispred zgrade, znači pucaju kao petarde jaja, razumeš, još ja đubrem malo, uvatim ono drveno jaje, namažem ga, izađem u ulicu i zubijem jedno 200-300 komada jaja, razumeš? Posle me jure stari da me odrobijaju jer sam im sjebao najbolja jaja, ali ja bi ga taki sam čovjek bio, šani se, ali stvarno ništa lepše nije bilo. Eto, sijalica neonka, sijalica neonka, to je sve od tih jaja kad smo bili klinci, samo smo ih gutali u koplovke, setite se, mislim. Ne znam da li danas to klinci tako praktikuju ispred zgrade, to lupanje, to, mi smo to, šurili smo se od toga, bre, puni džepovi jaja, razumeš, jebote. Kad smo već tu kod praznika i to, pozi ovo, srbijanka čokolada, kućo. Znači, ja skoro nisam pojao gotivniju čokoladu, ali bez zezanja da li sad radio reklamu ili ne radio, vidite kako je to pakovanje, kulturiška. Znači, Nikola Tesla, Ivo Andrić, cela ekipica tu, onako, pravo pakovanje za ugostiti, razumeš, da se nosi u goste, umjesto što kupujete one bombonjere plastične. Vidi ovo sad, gledaj sad kad otvorim to. Udario sam sino iz pet ovih kutija, znači je dao mi lik to da podam ljudima. Vidi ovo, pazi ti kakav je to dizajnčić, brate, čokolade. Prvo što je stvarno ukusna čokolada, ne zajebavam se, ljudi, zipa, ba to. Ne znam, ako vam se sviđa, a mislim da je dobra fora, pogotovo za poklon, naručite tamo na Instagramu srbijanka čokolade, vidjet ćete, baš dobro imaju bele, sad će biti sa šljivama, taj neki fazon. Ništa, danas eto pričamo, ajde, danas je Uskrs, po meni jedan od omiljenih, onako, pitomih, što se kaže, praznika, i eto, aj malo da se dotaknemo teme, a to je vera, znam da je škakljiva tema, ali mene boli nešto baš k***c, ja ću pričam o čemu ja hoću, i stvarno iz najbolje namere, ja sebe smatram vernikom, kakvim takvim. Isto kao i za sve ostalo u životu, mislim, tako da ne treba preterivati ni u veri. Šta je po meni vera? Vera je način na koji, eto, čovjek može nađe svoju pripadnost, znači da se osjeća pripada nečemu, da veruje u nešto pre svega, i to može da mu bude pokretač u životu. Znači, treba pristupiti svemu tome onako u jednoj ravni, ne treba preterivati. I šta je vera? Vera je ljubav. Znači, ljubav ljubi vaš čika, vera je ljubav. Treba da se volimo. Šta to znači? Ako smo mi, evo recimo, mi smo pravoslavci, ja sam pravoslavac, to ne znači da ja treba da mrzim muslimane i katolike, znači to je potpuno jedan pogrešan način shvatanja vere, znači o tome ne treba, zašto ovo govorim, ovo danas pričam isključivo za ove podmlatke, jer sam ja u jednom trenutku upao u jednu, da kažem, zabludu i jednu lošu priču, znači ja sam shvatio da su, eto, vera i rodoljublje, mržnja, prema svima ostalima, pripadnicima drugih veroispovesti i drugih nacionalnosti, to je velika greška. Znači, šta je suština? Suština je ljubav. Bog propagira ljubav, da li to bio naš Bog, njihov Bog, od ovih tamo Bog, bio Buda, kogod. Oni svi braća propagiraju ljubav. Eto, ja recimo, ja smatram sebe pravoslavcem, ali kako? Ja odem u crkvu, ne tako često, ali odem, upalim sveću pokojnicima, upalim živima. Odem tamo kod Svetog Aranđela, stanem u ćoškić, malo se ono zamislim, poželim koju dobru želju, pogotovo zdravlje, se ne lažemo malo i kinte da se pogura, prekrstim se, preveliko poštovanje i odem. Ali ne idem tako često, odlazim. Mislim, ne kažem da ne treba ići često u crkvu, nego samo dajem primjer prihvatanja vere i ponašanja prema Bogu. Izuzetno sam, kako da kažem, izuzetno poštujem Boga jer me dosta puta spasao u životu. Neko će reći, nije to Bog. Vidi, ne treba biti isključiv, znači ne treba reći ne postoji ili treba reći on je sve. Ne, brate, sredinicu treba naći, znači ne razumem ni ovi što kažu ne postoji, mislim, razumem ih, ali ono, oni propagiraju ne postoji, nema, to je zlo, ne postoji, a ovi drugi, sve ostalo je zlo, ljubav, vera, samo vera, Bog je, ovo se pomerilo, palo je ovo, Bog je to, ne bre kućo, čekaj bre malo bre, ne funkcioniše to tako, jebemo sunce. Ako radiš dobro, dobro će ti se vratiti, ako loše radiš, loše će ti se vratiti. Eto, neko može da veruje u sve to, ja verujem u to, verujem da je to Bog, neko ne veruje da je to Bog, ali definitivno da to postoji. Kako radiš, tako ti se vraća, tako da, iako ne verujete u Boga, vidite da se ponašate kao da on postoji, tako da, eto, prosto je. Nije sve crno-belo u životu.
Zašto sam krenuo da vam pričam ovo? Znam da je škakljiva tema, ali pustite me na miru. Eto, ko klinac sam upao u tu neku debilnu priču, negdje 8. razred sam bio srećan, to me je jako kratko držalo. Znači, opet navodim svoj primjer onoga kako ne treba da se razmišlja i da čovjek, odnosno dete, funkcioniše. Znači, upao sam taj neki trip nacionalizma, ono, mrzeo sam sve ostale koji nisu pravoslavci, a pazi ovo, majka mi je katolkinja. Prvenstveno žena koja je ovdje već 30 godina, bukvalno ona ide u našu crkvu, slavi naše praznike. Kapiraš, eto, ona je živi primjer toga da je nebitno koje si veroispovesti, bitno je da si čovjek. I ja sam upao taj trip, znači pisao sam tamo, jer znam da i klinci i dan danas to rade, nemojte to da radite. Znači, napušavanje sa muslimanima, sa Hrvatima preko snimaka Ratka Mladića i ne znam ni ja, borbe u Bosni i Hrvatskoj. Gdje u jednom trenutku sam ono da je to grezlo u potpunu mržnju. Gdje sam u jednom trenutku sa svojoj rođenoj majci rekao, srećen ti taj tvoj Božić. Evo, sad mi je jako neprijatno što sam to izgovorio, a ne tad u tom trenutku. I tad sam shvatio zapravo koliko sam ja omašio priču i dokle to došlo da ja kažem ženi koja me rodila, srećen ti taj tvoj Božić. Znači, mislim, to je potpuna greška. Zašto? Samo iz mržnje. Tebi bukvalno taj fanatizam, znači klinci, vama se obraćam, bukvalno taj fanatizam i nacionalizam, odnosno šovinizam, ništa drugo ne može u životu doneti osim loših stvari. Isto kao i ta sueta, ništa dobro ne može da ti donese u životu mržnje. Tebe mržnja zakopava, zatrpava te, učauri te i ne da ti ne širiti vidike. Znači, ti ništa osim mržnje ne vidiš u životu, ti si zapravo slep. Zato nemojte ljubima da dozvolite sebi. Ovo je idealan trenutak jer je sad eto jedan lep praznik. Da govorim, nemojte dozvoliti sebi da upadnete u to. Nisu svi Srbi loši, nisu svi muslimani loši, nisu svi Hrvati loši, katolici, šta god. To su pojedinci, ali nemojte, vi ste suviše mladi, nemojte dozvoliti sebi da upadnete u tu čorbu. Znači, ovo pričam i klincima, muslimanima, i katolicima, i pravoslavcima. Nemojte dozvoliti da upadnete u taj isti lonac u kom se kuva čorbu koju smo mi. Znači, mi svi ovdje s Balkana smo u toj istoj čorbi koju oni nama spremaju. Nemojte dozvoliti sebi da mrzite druge, a pritom da ih ni ne poznajete. Budite bre, carevi, bre, družite se, bolje razmišljajte o tome kako biste upoznali nekog muslimana. Jebote, ode možda u Sarajevo, ajde da vidim kako je tamo. Ajde da pokušam da vidim kakva je njihova ta vera, da vidim kakvi su im običaji. Pa ovi, ajde vidim kako se peče prase, jebi ga, ne moraš da jedeš prase, naravno, budi musliman, budi to što jesi ti, budi pravoslavac. Ali ajde da vidim kako to ide, daj da upoznam nekog koje drugačijeg i mentaliteta i vere, i da kažeš nacionalnosti, iako mislim da smo mi svi jedno isto govno, jedan isti narod, daj da se upoznam, da vidim kako njegova stara majka sprema to za Ramazan, daj da vidim kako njegova keva sprema to za Božić. Znaš, pokušajte, brate, da otvorite vidike, da nađete neke prijatelje koji žive tu svuda oko vas, to su isto deca, isti su ko vi ne znate ništa, ko ovnovi, majku vam jebem, zato vas ljubim, nemojte da se mrzite, nema ničeg od mržnje osim zla, a zlo nikad čovjeku nije ništa dobro donelo, tako da gledajte pozitivno na svet i pokušajte da izvučete jebo ratove, jebo sve to, bre, vi se niste ni rodili, ja se nisam rodio kad se to desilo, pa sam upao bio u to blato. Nemojte to da radite, verujte mi, pokušajte da gledate šire stvari. Jer ukoliko krenete da gledate tako široko, da tražite prijatelje koji su Slovenci, Makedonci, Bugari, ne mora Bugari baš, koji su eto muslimani, vi imat ćete mogućnost da otputujete negdje, ljubi vas brat, znači imat ćete mogućnost da odete u neki drugi grad, da vidite kako tamo funkcioniše, da se upoznate, da vidite, možda vam se svidi, možda vam se ne svidi. Ali pre svega, ljudi se gledaju po tome kakvi su iznutra, a ne kojem se Bogu mole i kakvu kapu na glavi nose. Znači, nemojte o tome da razmišljate, ne razmišljajte o ratovima, o tome šta je bilo, ništa dobro to nije dono. Nemojte na istim greškama na kojima su, eto, naši matorci i naši dedovi, kogod grešili, verovali i lošim političarima, koji su i dan danas na vlasti i koji istu čorbu kuvaju samo na drugačiji način, ne dozvolite da upadnete u to. Budite vernici, verujte u vašu veru, hvala Bogu, samo poštujte tuđe vere. Poštujte ljude, nisi manji vernik ukoliko
čestitaš muslimanu Ramazan ili ti muslimane ako čestitaš ovome Božić, neće to vama smanjiti vašu veru, nećete postati manji vernik, neće vam iščeznuti vera, to nema veze s tim, šta više, postaćete veći vernik jer ćete postati veći čovjek. Ja znam da ja sad malo držim predavanja, ali vam kažem na svom ličnom primjeru, jer sam eto upao u to, ja koji nisam upao u to, isto kao i sujeta ta u koju sam upao. Znači, to zlo je dovelo dotle mene da ja svojoj rođenoj majici koja mi je prala dupe, koja me hranila, odgajala, kažem srećan ti taj tvoj Božić, nemojte to, ljubim vas, da dozvolite sebi da mislite o nekome tako. Pazi, vi mislite o nekome koga ni ne poznajete, ja sam to svojoj majici rođenoj rekao, tako da i kajem se zbog toga i sreća istog momenta, isto tad sam ukapirao šta se dogodilo tad, ja imam potpuno drugačiji pogled na svet i od tad sam potpuno drugi čovjek, ja sam proširio svoje vidike, ja od kad sam moju Zeldu iz Prijepolja upoznao, znači meni su ono drugi, otvorili su mi se totalno drugi horizonti, ja i dan danas toj devojci čestitam svaki put Ramazan i Bajram, ona meni čestita svaki put Božić i Uskrs, nema ništa lepše od toga nego da se družimo, ja imam prijatelje u Sarajevu koji su muslimani, ja jedva čekam da odem kod njih, ja se sprdam, probajte da naučite njihov ono naglasak, njihove običaje, uđite u priču, sve je to interesantno i tako širite vidike, ništa drugo ne može da vam, to ne može da vam škodi u životu. Ako ostanete tako zadrti i mrzite sve i mislite da je to vaše samo najispravnije, ostaćete učaureni u vašem gradu, nigde nećete otići, nećete upoznati nijednu drugu veru, nijednu drugu naciju, ne pričam samo o Balkanu, postoje još mnoge nacije i vere na ovom svetu, ništa od toga nećete poznati jer ćete ostati učaureni i usmrdljeni u tom vašem smrdljivom malom gradu. Perspektive nikad nećete imati, radit ćete za 25.000 i dalje i mrzet ćete ceo svet samo zato što ste eto upali pod uticaj medija, pod uticaj politike, to je jako pogrešna stvar. Ljubi vas, čika, volite se, ovo je Uskrs danas, znači jedu se jaja, puca sve, razumeš, budite mi dobri, izvinjavam se stvarno ako sam vas udavio, imao sam takvu, brate, želju da vam ispričam sve ovo i volju i boli me baš kurac, ispričao sam vam pa ko kako shvat. Šta je suština? Samo se volite, braćo, ništa drugo, verujte mi, ljubav je, znači možemo mi da se sprdamo i da se zajebamo, pravimo sranje, budemo neki put i ološi i džubreta, ali u suštini moramo da poštujemo i moramo da volimo. Ljubi vaš, čikana vaš, vidimo se za koji dan, bit će još jedna priča, udarit ću vas ovako malo po glavi, razumeš, proleti ovo, bure, znači mali utrčava u rernu jedan kroz jedan. Tako ću neki put da vas sasečem malo s ovim pričicama i svog nekog primjera, a sve ostalo idemo samo ove babunarije priče do trenutka dok ne budete pomislili da sam gori od Kristijana Golubovića kako baronišem. Ljubi vas, čika, ajde čujemo se uskoro, subscribeujte se obavezno, znači pucamo, bato 4.000+ subscribera, najjači ste, svaka vam čast, hvala vam puno, Instagram ljubi.cika, Facebook stranica Ljubiša Preletačić Beli, vidimo se za tipa za 2-3 dana, Gorane! Život na petko na noši, šta ima gde ste pošli, bil kome na šumadi, a svaki dan jedem roštilj, a gde su braća, šta rade braća, vata me se